Ako se pitate možete li donirati krv posle vakcinacije protiv COVID-19, odgovor je možete, ali tek kada završite kompletan proces imunizacije, odnosno po primanju druge doze vakcine. Modernina, Pfizerova i kineska, to je Sinopharmova vakcina, što se tiče njih, neophodno je da se sačeka da se završi kompletna vakcinacija, dakle da se primene i prva i druga doza. Po završetku vakcinacije može dobrovoljni davalac krvi da donira krv, ali samo u slučaju ako nema neželjenih reakcija vakcina, odnosno kratkotrajne temperature, malaksalosti i nekih simptoma koji su slični prehladi. Ukoliko se to desi, čeka se do normalizacije zdravstvenog stanja. Što se tiče ruske, odnosno Sputnik vakcine i AstraZeneca, s obzirom na malo drugačiju tehnologiju proizvodnje, to su žive vakcine, za te vakcine je isto potrebno završiti kompletnu vakcinaciju, ali je neophodno da se čeka još dve nedelje po revakcinaciji, znači još dve nedelje od druge doze. Bilo je ljudi koji su već recimo primili obe doze, mislim da je bilo par njih koji su primili Sinopharmovu vakcinu obe doze, oni su dali danas dobrovoljno krv. Pirot je godinama iznad republičkog proseka po broju prikupljenih jedinica krvi. Na jučerašnjoj akciji krv je dalo 47 građana. Ovaj vid humanosti važan je i u doba pandemije. Bez obzira na ovu globalnu pandemiju i dalje se dešavaju nesreće, hitna stanja gde je potrebna primjena krvnih produkata, tako da dobrovoljno davalaštvo krvi jednostavno ne sme i ne može da stane. Akcije dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu organizuju se tri puta mesečno, uvek utorkom u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici.